Danas je moj i gost Srbije News USA, Stefan Jeftović. Slobodno mogu da kažem, čovek fenomen, a uskoro ću vam otkriti i zašto. Ovo fenomen, kad sam te predstavljao, uopšte nisam rekao slučajno, ti si fenomen i po tome što si jedini praktično glumac rođen u dijaspori, koji je, rekli smo već, vratio se u Srbiju i dobio glavnu ulogu. I to glavnu ulogu praktično neposredno nakon diplomskog ispita, jel da? Tako je, tako je. Što mislim, mnogo... je retka privilegija i čast. Sa 23 godine baš velika stvar. Mislim, ja sam otišao sa 17, mi smo, onda nam se desila korona pa nismo mogli da diplomiramo, mi smo tek skoro godinu dana posle korone diplomirali. Tako da faktički smo izgubili jednu godinu. Fenomen, ne znam da li sam fenomen, ali jednostavno tako me je povuklo, taka mi je želja bila. Ja sam od uvek teo, mislim, da se vratim nekako u Srbiju, da li je to bilo kroz sport dok sam bio mlađi, a onda sam posle izabrao fakultet, što mi je sasvim slučajno se desilo, i gluma i sve to. I bit će ko živ, ko mrtav, jel da? Tako je. I kako je i naslov filma, film u kome tumačiš da glavnu ulogu. Kaži mi nešto o filmu, par reči. Akcijalna komedija, dva detektiva. Kako bit će, ja mislim da je film, kako je napisano, kako je sve napravljeno, da je meni to jedno... To je neka američka komedija koja će se desiti u Srbiji. Jel to znači da su je prilagođavali tebi kad su je pisali ili si već bio onakaj planiran za glavnu ulogu? To je američka komedija gde ja igram Crnogorca, pa mešamo sad nacije. Da, da, da. Ali to je, kako bih vam rekao, meni je to sjajno za prvi projekat i glavna uloga. Ja zaista nemam reči. Ja sam bio u Americi tad, bilo je jedno 7 meseci. Radio malo, vratio se posle studija malo da se radi posle burnih 5 godina studiranja. Posle ćemo pričati o tome šta si radio ovde i šta radiš inače kad dolaziš u Chicago. I onda sam samo dobio poziv i zvao me reditelj i kolega glumac Rade Ćosić i rekao, počinje se film. Da li si zainteresan za casting? Ja rekao, može. Odradili mi sve kako treba, po PS-u i... I ti dobioš glavnu ulogu. I on, mislim, mi smo... Ja i Rade smo radili njegov prvi film do duša, ali se nisam ja video u tom prvom filmu. Tu je isto bilo svašta nešto, ali to je bilo... bio sam na drugoj godini. Tako da mi on dao tu i tu smo se upoznali i baš isprijateljili. Tako da je meni posle toga Rade faktički znao, ja mislim, kuda mu ide taj Crnogorac u filmu. Izgleda da te računaju već u nekog budućeg komičara, pošto je uloga je takva. Tako je, da. Mislim, jedan blentavi, da kažem blentavi. Blentavi Crnogorac koji radi sve po PS-u. Nema ja ću ti završiti, nego sve kako piše, tako se radi. A da je reč o pravoj komediji, pored Radeta, pomenut ćemo i Dragana Marinkovića Macu, pomenut ćemo i tvojeg kolegu Ljubu Bandovića, s kojima si glumio. Kako je iskustvo bilo glumiti sa tim iskusnim mikrovima? Ja iskreno vam kažem, ja bolju ekipu nisam mogao. Da zamisliš? Bukvalno da zamislim, to je nešto što je meni još... Mislim, Ljuba Bandović je jedan veliki uzor bio meni kroz čitave studije i sve. Prvi dan na akademiji, kad sam došao, pojavio se što ovako krupan, proglasila me profesorka i klasa su rekli isti Bandović. I ja tad, mislim, meni je to sad tada bilo, zbog građe, i sad kad smo stali, kad sam imao čas da stanem u kadar s njim, ja potpuno se izgubio, ali sam naučio dosta isto. Naučio sam dosta i svi su divni bili, i Maca i Milan Vasić isto, koji je bio velika podrška kao mlađim kolegu. Ja sam gledao u njih kako igraju, kako maštaju, kako sve, tako da je to, ali naravno iskustvo će i meni to doneti. Kad očekujemo premijeru filma? To još ne znam, nismo, nešto u decembru. Film se nalazi u postprodukciji, tako da to pitanje sada. Decembar se čeka neki, decembar, ne znamo tačni datum. Za koji mesec, da. Decembar znamo, ali koji datum tačan nemamo još. Ajde sada malo vratimo filmu nazad. Objasnio si nam malo pre kako si došao, koliko si godina imao, otkud uopšte ljubav prema
prema glumi. To je sasvim slučajno. Da tu priču krenemo od početka. Tvoji roditelji su ovdje došli početkom 90-ih. Tako je, 91. su došli moji roditelji ovdje. Tala su mnogih ljudi koji su u ono vrijeme došli na ove prostore, tražeći sreću. Oni su došli i moj brat je tada imao 3 godine. Ja se još nisam rodio, ja sam se rodio tek 8 godina kasnije. Oni su došli da stvore bolji život i za mog brata, eto i za mene, ali 8 godina kasnije. Gluma mi je se desila sasvim slučajno u životu. Mislim, to je nešto bilo u srednjoj školi. Da, čitav život je to, ono, Stefan glumac, voli pažnju, voli da je u centru pažnje, ima talenta, komedija, ono, svi se smeju. A ti si više volio fudbal u to vreme? Fudbal je meni bila čitav život od malena. Mene je tata, on mi je pokazao fudbal i od tada ja nisam prestao da igram. I kako je na kraju jedan fudbaler završio u Hamletu? Jedan fudbaler je završio u Hamletu tako što jedan fudbaler je odustao od fudbala. Sa koliko sam imao, 17 godina. Zadnja godina srednje škole, rekao sam nek igra, ja ne mogu više, igraću sad rekret, igraću ono što volim. Video sam da nemam tu neku, nisam imao u tom trenutku da prolaz da igram. Ali nešto me nešto povuklo bilo, imao sam čas engleskog u srednjoj školi, doduše nisam nešto bio ni redovan u školi i pojavim se da budem redovan tih zadnjih 40 dana i rekla mi je ta profesorka engleskog, kaže radimo za ispit predstavu. Ja sam njoj rekao tada dogovoreno, ja ću biti onaj što nosi. Kaže ne, mora svako da se pojavi na audiciju. I mi se pojavimo na tu audiciju posle. A pored toga sam imao jedan čas improvizacije. I to mi je bilo zezanje, društvo, svi smo tu i samo improvizuješ po čitav dan. Ja uzeo knjigu i krenuo onako šuntavo da je čitam i ona kaže Hamlet. Ja ne znam, bilo je još malo njih posle mene, ali rekla u tom trenutku Hamlet. Mislim da mi to uradilo Inat. Inat je njoj to uradio meni, samo da me natera da radim nešto. Jer iskreno da sam bio stvarno ono, da se nazovem Lenčuga. I ni manje ni više nego počinju sa Hamletom. Da. To je bilo isto iskustvo, ali doduše mi smo to drugačije radili. Mi smo imali probe, ali smo mi dalje na sceni čitali iz knjige, to je bilo... Više smo radili Hamleta na komediju opet. Tako da je to... I kako sam stao, samo sam došao kući jedan dan i rekao, hoću da upišem glumu u Srbiji. Ali čekaj, otkud sad to hoću da upišem glumu u Srbiji? Znači, pa ti to... si počeo da glumiš na engleskom. Tako je. Kao Amerikanac koji je... Od malena u tom jeziku je li obitavao na sve moguće načine, znači išao si u američku školu, srpski si poznavao, ali nisi ga govorio savršeno. Da, imao sam naravno tih problema, mislim i dan danas mi se to desi nekad da se omaši padaš. Nikad ja nisam pričao srpski sa akcentom da se kaže ovaj iz Čikaga, ali kad se desi taj padaš onda me popravljaju odakle si. Ali zašto ne u Americi, zašto u... Srbiji. Pa ja sam, od svoje... Hollywood se nalazi u Americi. Tako je. Od nas nekih ja isto, par hiljada kilometara zapadno. Tako je. Ja sam od 15. pokušavao da idem u Srbiju da živim. Imao sam tu želju, volio sam. Kao mali sam svako leto išao u Srbiju i samo taj način života sam odmah zavolao. I da vidim kako se ljudi druže i kako je drugačije. Da, ovdje imamo, i naravno imamo zajednicu jednu finu, družimo se, ali... Evo, mi ne možemo da se sastavimo, neko radi, neko je umoran, neko ovo, neko ono, mora na poslovni put. To sve ja razumem, ali mislim, opet u Srbiji, ja zovnem najboljeg druga, kažem, ajmo za 5 minuta, samo popijemo kafu na brzinu i idemo. To me uvijek vuklo. Taj jedan socijalan život koji postoji u Srbiji. I onda ja od 15. sam pokušavao, da li preko fudbala, da li preko ovoga, preko onoga. Ali eto, nije uspevalo i na kraju fakultet kad sam se odlučio. I kako ti je na kraju se ostvarila ta želja? Divno, ja i dalje vidim sebe u Srbiji. Ja i dalje vidim, još pogotovo sad, posle svega, evo posle tih 6 godina glume, 5 koliko je bilo, 5 godina glume, 6 godina življenja u Srbiji, ja vidim sebe tamo trenutno. Ja ne vidim neki povratak ovdje, sem ako me zove Hollywood. Ali znam da to se uskorije neće desiti. Tako, ali ćemo da ostavimo tu mogućnost. Ali jednog dana, ako Bog da, će biti. A ispričaj mi te momente kad se lomilo, kad si odlučio i rešio da ideš za Beograd. Dolaziš u Beograd, naravno, na prijemni ispit. Da, ja sam se pojavio, to je jun bio. Mi smo, da, u junu je bio ispit. Ja sam otišao na privatnu akademiju.
ja nisam otišao na FDU, ja sam otišao direktno na privatnu, još su nam to neki prijatelji kućni preporučili, jer je profesorka Vida Ognjenović bila tamo, primala klasu. I ja sam stigao i to je, imao sam negdje oko 10 dana. Ja 7 dana se razmišljam da li hoću, da li neću, sramota me, bojim se, stidim se, ne mogu, kako ću, i 2 dana pre toga ja kažem, ajde, probat ću, pa šta bude, neka bude. Spremio dramski monolog, komični, pesmu i još sam pjevao. Šta si pjevao? Mislim da sam pjevao od, ili od Tome Zdravkovića, ili je bilo Imam ljubav, al kome da je dam, ali ne sjećam, to se ne sjećam. To se iskreno ne sjećam. I kako je protekao prijemni? Protekao je da 2 dana sam bio u stresu čekajući šta će biti. To je, molio sam Boga, ajde, već sam odlučio, odradio, spremio se, otišao, sad sam samo čekao da kažu da. Ja sam rekao, idem. I kad su se pojavili rezultati da sam upao, nikad srećniji. Nikad srećniji. Čuvena tvoja profesorka, žena koja je izvela klasu, u kojoj si i ti bio, Vida Ognjenović, je za tebe rekla da u životu nije videla takvu želju da neko naprosto mora da postane glumac. O, pa, znate kako, ja sam, iako sam bio, da kažem, ja sam na njenoj klasi naučio sve. Znači, sve što je moglo da se nauči, sam naučio, ali ja nisam, ja sam iskreno to potom, ja sam bio lenčuga. Ja da sam radio u smislu mnogo više, imao bi više znanja i imao bi tu, imao sam na primjer na snimanju sad neke stvari koje su me nekad, da sam to radio kad je trebalo, ne bi imao te probleme. Ne bi ponavljao scene. Ne bi imao, da, taj trenutak da se, da ne znam kako ću kuću, šta ću. Ali, eto, mi smo, izborio sam se s time, naravno, i uz pomoć kolega. Profesorka Vida je jedna od najbitnijih ličnosti u mom životu. Profesorka Vida Ognjenović i asistent profesor Slobodan Beštić, to su dve osobe koje su stvarno ostavile veliki pečat na mene i koji nikad nisu odustali, iako su vidjeli da je bilo to nekada se povlačim, da nikad nisu odustali i zato sam i zahvalan i oni su zaista za mene. To su dve ličnosti koje... Ti si već na drugoj, trećoj godini počeo da glumiš u predstavama, već si počeo da dobijaš uloge. Ja sam na četvrtoj. Na četvrtoj sam dobio kod profesora Božidara Đurovića, koji je bio reditelj predstave Berači snova, koji isto ostavio jedan veliki trag. I sa profesorom sam naučio mnogo toga. On je bio, kako bih vam rekao, kad sam došao kod profesora Đurovića u predstavu, to je isto bila jedna škola. I to je jedna ozbiljna škola. Tako da, na četvrtoj godini sam, na četvrtoj smo počeli predstavu, ali predstava nije mogla da izađe zbog korone. Dve godine. Počneš probe, pa prestane. I treći put smo rekli, ovo sad mora da izađe. Tako da, to je, da, do četvrtoj godini sam dobio prvu ulogu u pozorištu Zvezdara teatra. Jel ti, koliko ti je teško palo? Ti jesi dolazio u Srbiju, kao što kažeš, ali nisi živeo, nisi konstantno boravio u Srbiji, tvoji roditelji, tvoja porodica ostala ovde. Koliko ti je bilo teško da se prilagodiš? Ja iskreno mislim da sam se odmah prilagodio. Odmah, istog trenutka kako sam saznao da sam upisao... Kao da si ceo život, kao da sam ceo život čekao taj trenutak da... Ja nisam imao... Znaš, ima naravno nekih stvari... Naprimjer, kad sam morao u poštu da idem, pa da čekam po 3 dana da dobijem ličnu kartu, pa tablice za kola... To su neke stvari na koje nisam navikao ovdje, to završimo za 2 minuta i idemo dalje. Ali dobro, razumijem, takav je sistem. Ne možemo ga promijeniti, takav je za sad. Ali ti to nije zasmetalo u smislu da te pokoleba, da bi se možda vratio za Čikagu? Ne. Naravno, imao sam trenutke nedostajanje roditelja, prijatelja, porodice. Meni je brat isto rođeni bio ovdje, pa on mi isto nedostajao. Ali on na trećoj godini se, na mojoj trećoj godini, mislim, preselio za Srbiju tad kad se on zaljubio, pa... Otkud to?
Zaljubio se čovjek. Zaljubio se u Srbiji. Gospođu koja je bila u Srbiji u tom trenutku. Da, oni su se upoznali, zaljubili, evo, uzeli se, imaju dvoje dece, Bogu hvala. Tvom kolegi Jovanu Aleksiću se desilo nešto slično. I da, on je isto, da. Jovan on je, se isto zaljubio da, i vratio u Valjevo. U Valjevo, tako. U njegovo Valjevo. Jeste. Da. Ima nas koji smo se vratili. Ima nas i koji planiramo. Vrlo redki ste slučajevi, pa me zato i zanima šta je to što... Na primjer, prvo je otišao moj brat od tetke, Filip, on je prvi otišao. On je upisao medicinu na engleskom. Pa sam ja došao, pa je Filipova rođena sestra, moja sestra od tetke, Lena, došla isto da upiše medicinu na engleskom. Tako da smo... Lena je sad skoro došla, ona je sad na drugoj godini, ali ja i Filip smo... A što su ti rekli kolege na klasi kad si došao tamo? Bilo komentara kao, aman, čovječe, ja nisam mogu da živimo ti. Ovde, beži nazad. To su bila pitanja od svih, ne samo od kolega, svi. Koga sretnem, ko me pita odakle si, ja kažem Chicago, oni... Otkud ovde, šta ćeš ovde? A, mislim, ja... I koji je tvoj odgovor bio? Volim. Želim. Imam svoje cilje. To je tako. Je li bio jedan... Makar jedan trenutak gde si se pokajao ne. Što si otišao za nikad, Srbiju? Nikad. U nijednom trenutku. Nijednom trenutku nisi se nikad pokajao. Mislim, to je sve životna škola. I fakultet moj, i Srbija, i Beograd, i kako se ljudi snalaze, i kako ljudi žive. Mene je to... Što bi Milić Vukašinović rekao, i kad bi opet, ja isto bi sve. Tako je. Malo pre, kad smo se čuli i dogovarali ovaj intervju, ti si rekao, izvini, danas sam u gužvi, radim, ne postizavam ni da se javim nikome, pa šta radiš ti kad dođeš ovdje u Chicago? Ja kad dođem da, mislim, radim, sad sam počeo da radim u jednu firmu, a inače tu sam, suštinski sam uvek, jer sam sad ostao malo duže, sad sam ovdje bio 2 mjeseca. A suštinski, kad se vratim, dođem, pomognem ocu u njegovoj firmi, šta mogu da mu pomognem. A otac se bavi kao i većina Srba u Chicagu. I u Americi. I u Americi. Kamionima, tako je. Kamionima. Špedicija. Jesi ti nekad pao iskušenje da sedneš za volan i da... Za volan nikad. Nikad. Nisam niti imao želju. Nisam tip koji će da kune kamione, kaže nikad. Zato što taj kamion je meni dozvolio da sve mogu u životu i da vidim i da probam i da odem. Tako da, ja sam tom kamionu zahvalan, ali... Je li bilo pritisak od strane oca da... Ne, oni nikad nisu nas... Nastaviš tradiciju porodičnu. Oni nikad nisu bili u tom smislu da mi moramo da vozimo ili moramo da vodimo. Naravno, on je rekao, ako hoćete, imate, ako treba, zatreba, vi se bavite time što želite sad. Tako da, ako ide to, radite. Nikad nije bio da kaže, moraš da radiš s kamionima, moraš da naučiš posao. A majka, koliko je majka imala problem, majke su osjetljivije naravno. Nije, majka je prva. Koliko je majka imala problem sa tim da sin se vrati u... Dobro, ona je naravno imala, zato što ja nisam tu, ali ona je isto bila, ona je bila presrećna. Ona je bila moja prva podrška iskreno za glumu kad sam rekao, doduše ne mogu reći da je prva. Moja tetka je prva koja je rekla da ću ja ići na glumu, ali kad sam rekao da ću da upišem glumu, majka je bila zaista prva koja je rekla srećan ti put, sine, i pamet u glavu. Tako da nije mi trebalo više ništa od toga. Kako sada iz ove perspektive nekoga ko je bio ovde i ko nije imao baš najbolju predstavu šta se u Srbiji dešava, nakon provedenih koliko godina u Srbiji, ti si već samo 6 godina, šest. Da. A kako gledaš na Srbiju? Život u Srbiji, se može živjeti u Srbiji? Pa sad ne bi da... Ja sad... U tvom slučaju da, ali... U mom slučaju, ja naravno neka... imam neke, imam neke ne, da kažem nešto što me... Uvek mi je tu. Ja uvek imam neku sigurnost. Za ne daj Bože. Ali ja iskreno mislim da može. Ko hoće da radi, ja zaista mislim da može da radi. Ima mnogo mladih ljudi koji su se vratili, koji se bave ovim poslovima,
kojima mogu da se bave i u Čikagu, i u Srbiji, tako je. I u Maleziji. I to je baš počelo, baš pogotovo ta špedicija. Poslovima koji je vezan za... koji su vezani za internet, koji mogu da se rade od kuće, za kompjuterom, laptopom. Ima, počelo i da ima dosta firmi koji to rade. Ima naravno ovi dispeč kompanija za kamione velike ovde, to... Mislim, ljudi imaju lepe plate za Srbiju. Tvoj brat, je li se on pokajao što se vratio u Srbiju? Nije. Moj brat nije se pokajao. Naravno, moj brat, on je malo drugačiji od mene. On, ja mislim, on je vezan za Ameriku. On je, u smislu, on voli ovakav život, miran, sporo, sve. Porodičan život, da se kaže da je baš... Pa posle posla niko nema ništa, sam što je s porodicom kući. A naravno i u Srbiji ima porodičan život, lep. Ali on želi zbog dece isto da dođe ovde. Ja, na primjer, ja sam suprotnost. Ja mislim da će meni biti super i u Srbiji i gdje god biti. Je li te uhvatio malo Beograd po svoje, onaj noćni život, zbog koga mnogi iz Evrope, iz Amerike dolaze tamo? Nisam ja noćni život u smislu, nisam ja... Splavovi, nisam ja u diskoteke. Splavovi, ja sam više voleo da idemo sa klasom i da odemo u kafanu, tako u Skadarliju i... To su bile neke naše relacije. Gde možda se popriča, da se kaže, da se zapeva. Da nazovemo bojemski život. Tako da mi smo bili više vezani za to. Ja ne znam da li sam, mislim, išao sam i na splavove, naravno. Pogotovo kad dođu prijatelji iz Amerike koji moraju to da vide. Onda sam odlazio s njima da vidim kako je to, ali nisam ja sad, da ja idem svako večer na splavove. Ja ću pre otići u neku kafanu ili... u kafanicu neku da sednemo, da možemo pričamo, da ima neka harmonika koja ide i to je neki naš... Merak. Da, sevdah. Sevdah. Pročitao sam negde jednom tvoju izjavu, mislim da je bilo nekom intervju koju si dao, da bi jednog dana, zapravo da sanjaš da jednog dana imaš neku kolibicu na Žabljaku i da ti tamo život protiče. Otkud Žabljak, otkud Koliba, otkud... Dobro, mi smo vezani za Crnu Goru. Meni majka iz Crne Gore, meni otac iz Prijepolja. Meni majka iz Pljevalja, otac iz Prijepolja. Ali i očevi su... To je sve tu na granice. Ali i sa očeve strane su poreklom iz Crne Gore. I ja kad sam prvi put bio na Žabljaku, kad sam bio mali, i ta Crna Gora pogotovo, ima baš neki veliki uticaj na mene. Ja kad dođem tamo, kao da sam došao kući. U Prijepolju isto imam to, odakle mi je otac, i gdje je on odrasto. Ja kad dođem u Prijepolje, to je, ja ne znam, ti ljudi, te osobine, kako, i taj humor, i ti ljudi kako žive, a žive, ja mislim, nije, malo im je teža, ne no, kao ljudi što žive u Beogradu, ali su uvek nasmejani. I to je mene uvek oduševljavalo kod njih. Ta neka životna filozofija. I u Crnoj Gori isto. I Crna Gora kad odem, to je nešto što... I u Crnu Goru kad se pojavim, imam tako to... Volim da odem jednostavno. Majka mi je to iz Pljevalja. Sad kad bi išli njenom poreklo odakle dolazi to, dolazi negde Žablja gore, pa Tepačko polje, pa idemo... Možemo da idemo dosta. Čime te kupio Žabljak? Pa samo ta prirodna planina, taj vazduh. To je nešto što se ne doživljava svaki dan. Imaju posebni gradovi u Crnoj Gori koje obožavam da obilazim. Imam i tih koji nisam još obišao, koje želim da vidim. Možda sam video kad sam bio mali ovo s roditeljima, ali toga se ne sviđa. Hoću sad da odem. Lupam da vidim Berane, da vidim Plav, da vidim neke gradove koje nisam još obišao. Ali, na primjer, meni su mnogo dobri drugovi i prijatelji s kim sam studirao iz Nikšića. I onda sam odlazio kod njih i taj grad sam isto zavoleo kao da je moj. Jednostavno... Znači, dok neki Amerikanci obilaze Kalifornije, beli svet, Floride, ti obilaziš Žabljak i gradiće po Crnoj Gori. Tako je. Mislim, to je... Dobro, taj Žabljak, to pretpostavljam da negde pred penziju si planirao da... Jednog dana. Ali ću vas da odlazi svake godine. Kaži ti meni, šta ti planiraš sada? Šta je ono najaktuelnije? Naravno, premijera će doći i proći. Sad čekamo da vidimo kad se vratim u Srbiju šta nas čeka.
Da vidimo imaš već neke ponude. Pa, trebalo bi, vidjet ćemo. Ne smijemo ništa da naglašavamo. Pozorište, ali... film, ne smijemo da otkrivamo. Ne smijemo ništa da otkrivamo, on bi trebao sad da počne, da me malo, da kako se kaže, se da krene. Aktiviraš to. Da krene, da se otvori put. Stefane, hvala ti puno. Hvala vama. Bilo je veliko zadovoljstvo pričati s tobom i čuti tvoju, opet ponavljam, neverovatnu i fenomenalnu životnu priču. A ima nas, ja se nadam da se nikad nećeš pokajati što si se vratio u Srbiju i da, u Srbiju i da ćemo te gledati još mnogim filmovima i mnogim glavnim ulogama. Hvala vam.